Zoran. Pa ja moram samo da objasnim, pazite, možda niste vi dovoljno dobro informisani, ali nema države na svetu gde je indirektni korisnik budžetskih sredstava kabinet. Kabinet ne može da bude indirektni korisnik budžetskih sredstava. A vi kada pogledate budžet, vidite kabinet potpredsednika, indirektni budžetski korisnik. Pa se nalaze tu neke sredstva, neka bude za zaposlene, za plate, a imamo dva kabineta nekih ministara gde se nalaze i transferna sredstva. Pa gde to u svetu postoji? To je jedino u pravilima Svetske banke, gde cilj opravdava sredstvo. Znate, gde god je Svetska banka bila, država se raspala. Savetovali Argentinu, pukli su. Gledajte, Ukrajina jadnica, ne može se sastaviti uopšte. A kod predstavnika Svetske banke u Ukrajini dolazili su na noge i predsednik Republike, i predsednik vlade, i ministri, i tajkuni, i kole za investicije tamo. Pa tu trava više ne raste, ljudi. Shvatite. Vi imate slobodnu interpretaciju zakona o budžetskom sistemu koji ima 50% istorijskih odredbi. Sve odredbe o fiskalnim pravilima su prevaziđene i neprimenljive. A pola završnih odredbi su istorijske. O rastu plata i penzija iz 2007. 8. 9. 12. 13. itd. itd. Zamagljeno, krije se iza velikih pojmova. Tu je velika grupa. Vlahović, Pitić, Dinkić, Labus. To je sve napravio onaj NED. Sve pioniri Svetske banke. Zašto Dinkića niste uhapsili? Koliko smo ga kritikovali? Hvala. Hvala. Replika.